I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas igramo Mastercraft, to. I da, prošli video je skupio, znači 2 lajka, kao što sam i rekao. Mislim, meni to piše, možda se nešto zbagovalo, ali dobro. Zato što on drugo ne piše da imam 2 lajka, a meni piše, tako da ne znam zašto piše, ali dobro. Možete da vidite da mi je 2 lajka na tom videu, znači na 5 epizoda. Ovo je 6 epizoda Minecrafta, tako da idemo dole. I uradio sam svašta nešto od snimanja, nećete da verujete šta sam sve uradio. Prvo, ja sam tamo napravio skin, znači sad ćete da vidite. To je moj skin, kao što vidite. Znači to je moj skin i sad ćete da vidite da li mi ličimo. Čekajte. Moj skin na marmor, ne vidi se. Sad ima. Moram da ne nosim ništa da vidite. Ovo ću ga izbaciti. I sada ću da stanem pored mog skina da vidite. Idemo. Evo ga. Da li je liče? Morate da priznate da liče. Znači, definitivno liče. Priznate. Priznate da liče. Znači, isti su. Vidite. Vidite kako sam ovo napravio. Baš mi je trebalo dugo vremena da napravim ovaj njegov skin. Ali uspio sam. I to sve u jednom danu. A sada idemo nazad na ono. Evo ga. Da bučem oklop. I pokazat ću vam šta sam još napravio. Znači to nije uopšte sve. Pravio sam još mnogo stvari. Napravio sam ovdje neki svetovići dazzler koji se pali ovo. Tako što pritisnete ovdje. Dobro. To je jedno od tih stvari i imam kucu. Mislim, mogli ste da je vidite, već sam jednom pokazao, možda nisam, ne znam. Sad ćemo da je podignemo. Tu nećemo još. Tu nether portal, ukrasio sam ga baš, znači ovako izgleda. Ako znate, imao sam ovdje nether portal, nego nisam ni ulazio na njega ni ništa. A sad ću da uđem i pokažem kako je. Evo ga. I ovdje upravo iz zona, vidite što. Kada je bila noć i ne uzao. Ovdje ima ovo. Dobro, što mi se zove, sad ćemo da vidimo. Vidite ovdje dinus slab, znači imamo cube, ovdje se tako zove. Sad ćemo da ubijemo da vidimo što ćemo da dobijemo od njega. Ne, još mali. Pobijao sam ih, ima ih još, šta je ovo? Vidite ga! Dobro, idem nazad u moj svet, da mi je nether portal. Negdje ovdje je. Evo. Znači samo vezi. Idemo sad u nether portal, kako me nervira ovo. Baš sporo hodam ovako.
ulazimo u moj svet ponovo i tu smo. Napravili smo ono enchantovanje, sad ću da vam pokažem. Evo tu. I pogledajte što imam na maču, znači Fire Aspect 2 i Knockback 2. To je zbog ovog tu, znači napravio sam ga ekstra. I negdje mi je nestao peder. Ne znam gdje je, stvarno ne znam. Negdje je nestao, znači bio je tu, ali sad nemam pojma gdje je. Negdje sam ga izgubio. Evo ga jedan skeleton konj i još jedan skeleton konj. A ne znam da je peder, fuck. Hoćete pripitovim ovog konja? Ne mogu. Onda ubiću to. I tebe. Zaslužujete da živite. Pomašao sam ga. Eto ga. Aha. Ne, reklama. Ti vidiš svetla reflektora i prazan prostor. Ja vidim svoj teren. Kad se borim predano, postajem snažna i guram jače kao onome što tek... Ok, i da vam kažem, ako vidite nešto na mojim vidima, znači da neka žena na mojim vidima, na epizodima Minecrafta, to je reklama. I to je ispao thumbnail. I ja ako hoću na YouTube studiju da napravim thumbnail, ja ne mogu, ne znam zašto. Zato što imam tablet, možda ne znam. Umri. I da, napravio sam i u kući neke izmene. Sad ćete da vidite što sam napravio. Znači to je tamo u mojoj kući. To mi je tu u kući, tako da idemo da uzmemo da vidite šta sam to napravio. Znači ovdje sam napravio nešto za čestove. Tu ima svašta nešto. Tu imamo slabove, minecarte, vrste drveta, fine, ovo za pravljanje nekih stvari, TNT, ove oružja, kofre, glave, nether stvari, seeds, hleb, to jest kako to zove, hrana, stone, čovjeci i diamanti i rude. Tako da to je to na principu. I gore nisam ništa pravio. Vidite da nisam ništa pravio. Sve ostalo isto, ali zato sam još nešto ovdje dole napravio, da vidite šta je to. Znači tu je moja tajna baza. Ne, nije uopće završeno. Tek sam počeo da je pravim, ali ona se nalazi ovdje. Vidite da uđete u tu sliku. Uđete u sliku i onda možete da uđete u moju tajnu bazu. Tako izgleda, računate kada ćemo da je osvetlimo malo. Tako već bolje. Idemo napolje. Ovo mali problem, ne mogu da izađem, mogu samo da sam u kreativu. Snimit ću jedan video da sam u survivalu, tako da vidjet ćete. Ovo je konače da izađe napad. Dobro, ajmo malo da ga zajašamo. Što da ne. Čega? Zašto je? Ja znam zašto uvijek ode tamo, znači, desno. To mi je čudno. Ali dobro. I da, danas u ovoj epizodi idemo u potragu za za zombi konjem.
Znači, ne da sediš. I samo ću da idemo na kuca. Da bi mi pomogla. I ovaj skeleton konj. Pa idemo drugari, idemo. I ćemo preko mog mosta ponovo. Tamo. Ne. Moramo da nađemo zombi konja. Jer hoću da ga prepitovim, da ga imamo. Ne! Ne, ok, ja ću morati izgledati na su drugu ruku. Ovo znam da neću ništa. Uče da sam ga udario, fuck. Creeper. Da. Ajmo prati kuca. Čujem me, gdje je? Evo tu je. Dobro, idemo. Ok, ovdje imamo put. Ne, tu. Ti vidiš svetla reflektora i prazan prostor. Ja vidim svoj teren. Kad se borim predano, postajem snažna i guram jače ka onome što tek... Kako je napadni ga kuco? Gdje si? Gdje mi kuca, ovaj? Napadni svinju. Neću mi da napadni, moram na skeletama, bre. Gdje bežiš? Gdje bežiš? Samo pešanje. Napada svinju. Jadna svinja. Napadni ga, ajde. Nisi ga ubio, ja sam ga, dobro. Idemo tamo da smo išli prošli put. Evo pauk, napadni pauka. Napadni pauka kucu. Ako ide da ga napadne. I... Witch i creeper, oh my god. Želim da ih pobijemo. Umre creeper. Tako. Trebalo bi da nađem zombi konja. A ne znam gdje je, ljudi moji. Niste mi pisali biom da se nalazi zombi konj. Znači, evo vas mi pišite Sara u komentarima. I ako hoćete da idemo u Nether, pišite mi u komentarima. Ako uspete za 5 sekundi da ostavite like i subscribe i napišete bilo koji komentar dole, ostavit ću vam srce na komentar. I da biste pozdrav u videu. Kreće odbrojavanje. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Da li ste uspjeli? Ako jeste, onda ću dobiti pozdrav u videu. I srce na komentar, naravno. Samo napišite dole u komentarima da ste uspjeli. A Sara, ja stvarno ne znam da bi mogla da odem. Stvarno ne znam da mi mogu da odem, da nađem tog skeleton konja. Pošto mi niste pisali biom. Ja moram sad da se snađem. Mislim, možda niko od vas ni ne zna biom, a možda niko od vas nije niti da piše u komentarima. Ja stvarno ne znam gdje bi mogu da nađem zombi konja. Čekaj, ja sam neko vreme sad pričao o skeleton konju. Možda ja se ne znam. Umri, skeletone. Umri. Mam da vratim. Dakle, napadni ga, Cuko! Cuko! Ne! O, da, sorry. Ubi ga, Cuko! Ne, utapa se, moj kuca! Utapa se, fuck. Utapa se, ne! Ne, gadiš mi Cuku! Nema toga! Eto ti. Ne, upao sam u vodu. O ne. Morate da se izvučem. Ja gledam se kad izvučem konja. Ljudi, uspio sam da izvučem konja i moje kuca me prati. Tako da, ako se svidio ovaj video, ostavite like, komentar i subscribe.
A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!